E tu smo, dakle, ovo je bilo leto, vi ste, dakle, u letnjem ambijentu televizije Studija B, odnosno emisije Jutarnji kvadrat i naravno sa mnom u studiju i dalje gospodin Dragan, gospođica Sanja Đuliberg, gospođica Ružica Kralj i gospođica nutricionistkinja Milka Rejčević. E, Ružice, ono što morate pitam, dakle, u kratkim crtama, bila si na Kurir televiziji, čini mi se, i dala si neke prognoze, vidim da je to imalo hiljade pregleda na YouTube-u. Yes. Dakle, šta nas čeka do septembra meseca, nisu baš neke olakšavajuće okolnosti. Retro Venera koja utiče na ljubav, utiče na posao i ona je mnogo negde komplikovanija, teže nego Retro Merkur. Kad kažu Retro Merkur nije uopšte opasan, to je više onako neka mala zabluda. Retro Venera je sada od 21. jula do 7. septembra. Mm-hmm. Što znači retro, to je nešto unazad. Sada će se mnogim ljudima vratiti ljubavi iz prošlih vremena. Ne, i kad Bož se sad pojave svi iz prošlosti nagrnu u vaš život, čuvajte se, pazite šta radite. Mm-hmm. Da li ćete da nastavite nešto iz prošlosti ili nećete? Ja smatram da mnoge... Jel treba ili ne treba da nastavljamo? Pa znate kako, neke karmičke veze koje su predodređene, što ja kažem, od Gospoda Boga da mora da se sad odrade u tom periodu, ako budu uspešni, budu prešli taj period posle 7. septembra, one će ostati bar još jedno 3 godine najmanje. Ali ja ne bih savjetovala nikada nikome da se vrati u prošlost. Da je nešto vredilo, ne bi to ni otpalo. Mada neko neće moći to da bira, jer je to već zapisano, jer naša sudbina već negdje naši rođeni zapisana. U vremenu zapisano. I sad jako taj period je bitan za ovnove, lavove, za vodolije, za blizance, za škorpije, tako da obratite pažnju. Mene nema tu, ja sam vaga. Duple veze, duple priče mogu da imaju svi vatreni znaci. Opa, ovo je lavi strelac, znači bit će tu vatreno. Koktel ljubavi. Ali zapamtite, sad svi vatreni znaci koji krenu, dupli neki život, bit će u septembru negde, to će izaći na videlo. Tako da, da li vam se to isplati ili ne, nisam sigurna.